Dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan. Tema streama je mala plata poslovođama u hladnjači. Sad, zašto je mala plata poslovođama u hladnjači? To ću vam objasniti. Znači, poslovođe imaju 38.000 dinara platu. Njihov posao je da pokažu šta treba, da kažu šta treba raditi i da pokažu kako treba raditi. Međutim, poslovođe tamo i rade, peru onaj pult crevom, peru, kad je pranje isto, peru bubnjeve sa crevom, prskaju, poslovođe rade. A šefovi, znači isti taj posao koje rade poslovođe, rade i šefovi smene, a oni imaju preko 90.000 platu. To stvarno nije u redu i onaj ko određuje te plate ne radi uopšte pošteno, jer vidite koliko veću platu daje šefovima smene. Znači, ima 3 šefa smene, ima 3 poslovođe. Znači, mora plata poslovođe da bude veća, ne može ostati 38.000. Mora plata da bude veća, kao što se povećava plata sezonskim radnicima. Znači, sad je čak i veća plata šefa smene od 90.000, zato što je sad veća i dnevnica. Mora veću platu poslovođe da imaju hladnjači, moraju veću platu imati. 38.000 je ništa za to. Ima tu da se pokazuje, pa kad dođu novi radnici, tu jako posla ima oko novih radnika, pa ne zna da radi, pa ne sluša, pa ovo, pa ono. Mora veću platu poslovođe da ima i onda mora poslovođe i da galami na njih, jer šef se plaši da mu ne bi pobegli radnici pa neće da galami. Mora veća plata da ide poslovođama, mora veća plata da ide. Neka se napravi da bude ista plata poslovođama, ista plata da bude i šefovima smene. Znači, to bi bilo negde oko 90.000 jednima i drugima, ili znači najpravednije bi bilo, ali to 90.000 za šefa smene, to je ipak prevelika plata. Da se napravi, recimo, evo ovako, moj predlog, 60.000 plata za šefa smene, 60.000 plata za poslovođu. Tako bi nekako bilo najpravednije. Preko 90.000, 95.000 dinara plata šefa smene, što je puno je. Mora ipak poslovođa isto da ima platu kao i šef smene. To bi bilo pošteno i pravedno. Ajde oni koji se bave računovodstvom plate, ajde da se direktor to lepo koriguje, da to Zoran Mandić lepo koriguje, da to bude sve pravedno, pošteno, jer ona žena isto radi kao i ovi, a ima toliko manju platu. Ne može tako, one žene rade, šta sad, kao nisu zaslužile 90.000. Pa ne može tako. 60.000 jedni, drugi, ili neka imaju i ovi 90.000, mada čisto sumnjam da će njima dati 90.000. 60.000 ovi, 60.000 šefovi smene, 60.000 poslovođe i to je to. Znači tako, toliko imaju i odbornici u skupštini. Tako je najpoštenije. Tako mora da bude. Daj Bože tako da bude. Toliko za ovaj stream. Zdravo. To jest za video. Pozdrav.